naravno. U tih milion dinara uključeno je sve što se bude moglo uraditi za milion dinara, a uradit ćemo upravo sve ovo što je gradonačelnik pomenuo. Očistit ćemo i dezinfikovati kompletne zajedničke površine, uključit ćemo sve vlasnike lokala koji će ispred svojih lokala verovatno rado se uključiti u ovaj naš posao, okrečit ćemo sve ove zajedničke površine, plafone, odradit ćemo zamenu ovih polomljenih delova krova, očistit ćemo i krov, zamenit ćemo određene instalacije, proveriti vodovodne i kanalizacione instalacije upravo sada sa čišćenjem, vidjet ćemo kakvi su odvodi koji su bili u lošem stanju. Gledat ćemo da osvetlimo svaki ugao ovog bloka koji je bio u mračnom stanju. I sve ono što još budemo mogli da oplemenimo ovaj prostor, možda sa nekim cvećem, sa nekim muralima,